Dina, Dina! Honda! Non ci va, Vodi! Vidite, mogu ja nešto da izjavim u tu kameru ako imate i audio zapis. Slika sve govori. Znači, video produkcija najjača na svetu, Havski gen. Samo, Ivčo, cimneš i pođeš. Ne ideš da vrlo Kiko! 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 Plazma! Plazma! Barbi! Plazma! Plazma! Hop, hej! Plazma! Smash. Plasma. Shoot. Imaš nešto da izjaviš za tato Duleta. Je li smešno? Daj ovam, ajmo. Kasto. Opet Zoran. Opet Lećarak. Idi s njim. Drži ovo. Ajde. Prekini se zvači.